želeo da uzme neki kill 3 na 3 situacije, ali Mojtić sistem je jako low. Flash, root collar i Iskra. Najvratnije ovde pada, ima flash kill do duše, ali nije flashovo. Flame morat će baći ovde heal da bi preživeo. Jako low, wow. Dead sentence i Loki Prime gubi život. Kolonac će uzeti taj kill na top lane-u, pada. Baku. Za jedan, da li može Chopstick ovde možda zalazi neki heal ili će ga baku? Pa neće gubiti, ali da, pokušao ovde da se izvuče prelepo ovde, Baku izbegava trepove, dobro igram stvarno, i pokušao ovde da se izvuče, Chopstick baca heal, ali Baku izbegava trepove, evo ga sada net, da li Chopstick može da uradi flashuje, i Baku neće skazati u trep, Chopstick se izlači sa Tina heal. Jack it up. Tu je bilo kakvu agresiju i vidimo sam Bačić ovde koji traži kill da bude. Ušao sve gole, to su gole, to su baca taj Rune King, dobio mu USP, pokušao da se izvuče Krišetu i uzima kill. Patnica pada, Hriša će još killova, Kim je jako low, evo ga sada je double kill, da li imamo triple, oh baby, Archibald, da li imamo kvadra, ovdje želi Hriša još, daj će biti još, mislimo pogledajte da je centar Gizmuk, ne, ovdje sada je jako low, skače ovdje na lipel, Gizmuk želi kill, ali pogledajte Kuna Pauka, Hriša želi kvadra kill, skače i ne nalazi kvadra kill, tu je Kakun, ali da, evo ga sada Rampage bez killa kvadra. Nažalost, neće biti kvadra, on želi tu unofficial pentu ovde i daj počinje. Da, evo ga dajvi i dalje će pasti Kaspar, oći najverovatnije, Hriša dobije double kill. Unofficial penta kill! Game, kada support daje shutdown. Da, sigurno, ali međuvremeno vidimo da se i Fenos ponovo, tako da Rikona zao veoma lepo može shutdown. Shutdown, gde si pošao bre, previše ovde godine, to si agresivno, ali da, Gizmuk se kuda, double kill, kva za par. Pokazuje da je nedržavljiv, kakav play Kamzonija, ali će izbići Loki Prime, ovo najvratnije pada, ali Kamzoni sa takvim scattered weak koji se jako, jako remi.